to je šteta. On pogađa, je mi sve. Tam, ali štopa sa tom gumom koja daje rotaciju kolja i možete početi da vrati. Svi se slažemo da to nije legalna guma. Znači, ja setiram na anti-spin prava. Nemojmo da se zajebavamo mi. Da, svi mi znamo šta je on uradio. Nemoj da... Druže, ja sam, moja vluče trava. Moja nije anti-spin trava. Ali spin sve... Ne, ja sam priznao pora. Ja samo komentarišem tehnologiju pobede igrača. Razumno. Ispravna guma, ovo je ispravna guma. Ovo je trava, da... Ovo je kure. Iste, ovo. A sam mu ja letio mojim letkom vrkom. Znaš kako klizi ta trava? Pa će Noele lujeti da imamo probe. Zato mi igramo bez sunđera, samo što ne možeš napasti onda često. A ti napadneš na sve. Pregan, bojku, sedi, se dođe. Da mu zavljamo da je bavano. Daj bo! Ovo je 17-9. Mislim 17-9, ja bi dobio 17-9. To je to. Da, ti kažem, i on je... Ja sam promašio se. Ali ti uzao dva pojene na njegu i... Prošli put nisi mogao da se sastaviš. Pa 3-2 je bilo, znači. Znači, ne treba ništa ne može dobiti. Ulje, će gore nekada. No, ja se imam gore spati. Šta nije u redu, nemam pojma. Da li ima različite spote? A zna. A pa... Meni nije zadovoljeno. Što ti ne igraš te? I izgubim 10-9, da mu ne može se imati. Ruska je tehnika. To je to nešto. Rotacija.
Bravo! Bravo! Kada mu je glava štaka? I po prizori i po... Pa koga to vidimo? Ajde, živi dio zovete. Ja, ali sve i se... Hrvati su zvanici, a oni igraju za 20%. Tako je, ajde, ajde! Thank you.